Upon your feet today, it's a magic world when your toes uncurl. Cipelići. Skituljko kosi travu. Sunčan je dan i Skituljko je zadrenuo u bašti. Šta se to zbiva? Neuništivo, a? Imate problema, Devetaru? Kosilica se pokvarila, puna je korova. Uglavnom tvog. Strašno mi je žao, Devetaru. Sad je kasno za to. Moram je odneti na popravku. Siroti, Devetar. Znam, ja ću dovršiti travnjak, imam i ja kosilicu. Možda i radi. No, hajde da probamo. Idem po Devetarov lenjir da sve pruge budu jednako široke. Dođevala! Nisam isključio kosilicu. Moram da je uhvatim. Dobro da je stala. Dobro je. O ne! Sad Devetarov travnjak liči na tanjir špageta. Šta ću sad, jadan? Zdravo, Skituljko, čime se to zanimaš? Uništio sam Devetarov travnjak. Pogledaj samo. Pa neobičan je. Ali ne mogu da ga ostavim u tom stanju. Smisli nešto, Charlie, pomozi mi. Težak slučaj. Ne možemo travu da zalepimo natrag. Čekaj malo, setio sam se. Obojit ćemo travnjak. Charlie, čak i ja mislim da je to glupa ideja. Pa vidjet ćeš. Čekaj me samo, vraćam se odmah. Ubrzo se Charlie vratio noseći po kantu svetlo-zelene i tamno-zelene boje i dve četke. Eto vidiš, Skituljko, izgleda kao trava. Devetar neće nikad ni primetiti. Pa šta me košta da probam? I kako se Charlie i Skituljak latiše posla, obojili su ceo Devetarev travnjak na svetlo-zelene pruge. Uf, najzad smo završili. Eto vidiš i sam, savršeno izgleda. Leva desna, leva desna. Dolazi Devetar brzo, skloni kutije s bojom. Zdravo, Charlie, pa pogledaj samo kako je lep taj travnjak. Šta se dogodilo? Pa ja sam dovršio travnjak, Devetar, osjećao sam se dužnim. Dobro, dobro, lepo od tebe. Bolje urađen posao nisam odavno video. Nisam znao da si tako talentovan. Zaslužili ste obojice da vas pozovem na čaj. Pa hvala, Devetaru, vrlo rado. Skituljko. Nažalost, sad smo se setili da imamo neka neobavljena posla. No, dobro, dobro. Voljno. Hvala još jednom. Šta misliš koliko će mu trebati da otkrije prevaru? Skituljko! Vraćaj se ovamo! Mislim da je već primetio. Da se vratimo. Čekajte samo da vas dočepam, mangupi jedni, prevaranti jedni. Ma kakvi Charlie, samo napred. A, odmah da ste se vratili, čujete li vi?